li mislite da Aleksandar Mitrović zaslužuje mural u centru Beograda? Ne, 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 ne. Murale zaslužuju samo umetnici i niko više, znate. Ne druge javne ličnosti, to je trenutno. Trenutan uspeh je, trenutan uspeh, to obeležimo, proslavimo, damo mu značaja i murali su umetnička dela. Naravno, to je naša grobarčina. Ne, bez komentara. Zaslužuje mnogo više svega. Mislim da zaslužuje. A zašto? Pa pre svega jer se pokazao odlično na ovoj utakmici protiv Portugala i ajde da kažem njegovom zaslugom da smo otišli u Katar na svetsko prvenstvo. Da. A zašto? Pa ne znam šta je, zbog ovog gola. To je veliki uspeh, ali mnogi zaslužuju, ali i on posao. Pa ne znam, što da ne. Ne znam, nije tipa pesnik i to, da kao Mika Antić poznati tako to, ali što da ne. Svakako, svakako najbolji. Najbolje da on je riješio utakmicu, nema šta. Svakako, apsolutno. A zašto? Pa, s obzirom šta je postigao toliko mlad, koliko je posvećen, kakav je patriota, apsolutno zaslužuje. Zaslužuje. A zašto misliš? Pa, zašto smo prošli na svetsko prvenstvo, tako da kao. Pa, šta je sve postigao za našu reprezentaciju, mislim da... pa, ne znam, verovatno. Apsolutno da. Kogod je doprineo ovoj zemlji, na bilo koji način zaslužuje mural. Ne znam. Da, naravno. A zašto? Pa zato što je legenda. Pa ja mislim da zaslužuje. Posle pobedonosnog gola koji nas odveo u Katar. Naravno, zato što je veliki igrač i dosta toga je uradio za našu reprezentaciju. Pa recimo da ne bi bilo loše za čoveka koji je dao ispoštu zemlju mnogo navrata. Recimo, poslednji minut, gol, dosta situacija, prethodno toga. Zavisi sad za šta je odlučio građani, to se još ništa ne zna. Apsolutno, da. A zašto? Zato što je najjači. Mislim, ono... Nisam pratila ovo. Što da ne, odveo nas je na svetsko prvenstvo, tako da treba, apsolutno zaslužno skroz. Pa ne znam da mural, ali neku drugu nagradu verovatno zaslužava, ne znam, mural. Ima raznih drugih nagrada koje bi mogle da... Naprimer? Pa ne, možda neki orden, neka plaketa, neka državna, ne znam šta bi drugo, mislim, sad ima murala na svakom koraku, mislim, a i to se uništava kako ko stigne. Pa iskreno mislim da je malo prerano o tome da se razmišlja, svakako najveći igrač naše reprezentacije, ali možda je još ono. Pa u potpunosti da, on je veliki heroj za naš fudbal, srpski fudbal, tako da, ali dodao bih da ako on dobije da mora i Dušan Tadić, svakako. Pa iskreno... Verovatno da u Beogradu, ali ne znam baš da li u centru Beograda, zato što opet postoje neki, možda drugi ljudi koji više zaslužuju taj mural. Ali da je uradio veliku stvar, jeste.